Ljudi moji, dobrodošli u ne znam ti nija koju novu epizodu u džungli. Kao što vidite, neke stvari se izdešavale. Pogledajte obavezno video kod Impeta i kod Krška, zato što evo Krško i ja u džungli, a razumiješ, tu smo, gledamo se glavama, bradama. Jes, kako Impe, šta ima? Konjino, jedna, ti skriv za ovo. Ne, ja nisam vero, čo je. Braćo, ja, braćo, ja, ne, ovo stvarno Impe nam je namjestio, evo mislim, meni je namjestio, šta je? Koji? Eto, to je za tebe. Ne mogu, ne mogu da popim. Marš majmune, jedan pojet u konjinu, jedan men si našao da... Ljudima, čekajte, halo! Braćo, lajkujte ovaj video legende ako želite još epizoda u džungli, a mi danas šta radimo? Šta radimo? Pa selo pravimo, šta radimo? Tako je, ljudi. Da iskopiramo ovo selo, da napravimo selo tamo. Tako je, braćo, dobro ste ga čuli. Znači, danas radimo i gradimo selo. Kod Krška smo pripremali materijale. Mislim, evo, još ovdje pripremamo. Znači, ludlo mozga. Kako kažeš ti, Krško, kako kažeš? To je Jelena Roska. Uglavnom, ljudi moji, vraćamo se nazad, znači, iz ovog sela. Bilo je u selu moćno, ali previše smo ostali, razumiješ. Znači, sad je vrijeme da mi napravimo svoje selo. Šta je? Šta je? Vidi, pogledajte vamo. Jess, ko je? O, Jess Impe! Vidite ovu svinju. Dobro. Gledajte sad šta će se desiti sa njom. Pa šta je to ovo? Pa šta je to? Ja Impe dva sekera. Ne, slušaj, ja sam tražio iz bunara želja da mi da superiorni mač. Pa kakav je to mač, ne ubiješ svinju iz jednog udara? Superioran za zombije. To sam treba pokazati, znači superioran za zombije skeletine, a za životinje, ne daje Bože, kokošku tri puta treba da ubiješ. Joj, superiornog mača, Impe. Ovo je mor bar superioran za sve. Slušaj, nije za kopanje kamena. Čekaj, ko mi je od vas dvojito pravio mač? Pa, ja nisam, bolan, nisam, ja nemam pojma. Impe. To je Impe, valjda. Ali ja ti napravio dobar mač, ja ne znam šta je tu. Pa, vidimo, šone, koji, gledaj. Hop. O, da, lako je tebi. Kaj me ne, slušaj, da ne bi ovdje... Koliko ima hrani? Znači, provjeri. Oj, gotivi! Evo ti, Krsko. Evo ti ovo, hvala. 17 komada, bora, živi. Da, ovo je bomba. Pa pazi, Impe, što je kod tebe ta, mislim, koliko je dobra ta sjekra kod tebe za drva i za ovako te neke stvari, tako je i kod mene ovaj pikeks, znači to je bomba. Ali, uglavnom, ljudi moji, šta smo mi odlučili? Odlučili smo ovdje da gradimo selo. Znači, već smo kod Krska obilježili gdje bi kuće gradili, pravili. Tako je, e sad, ajde ovamo u čest da ostavimo sve ove stvari. Znači, od prilike da nam je tu na dohvatu ruke, što se ono kaže sve. Ako kome šta zatreba, dobro, čekaj, yellow wool, white wool, okej, ovo ću isto da ostavim. I sad, od čega da gradimo? Znači, spruce log imamo najviše, tako da spruce log koristimo. Ja ti realno spruce log ako se... E sad, pazi ovako! E, ljudi, šta je? Vidim šta sam napravio. Šta sam napravio? Šta sam napravio? Ovo, vidi banderu! Ovo je banderi, bravo ti ga, bravo, znaš, i ti nešto nema šta, ovo je tvoj maksimum izgleda. A sad, znači, slušaj, gradimo kuću, znaš te kako sam ja kontu iskreno? Da započnemo na fazon ove kuće, gdje ovaj Onyx. Ja sam sadio kuću gdje ima zidove i krov i krevet unutra. Čuj ovog, ja talentovan. Ja, pa i ti je talentovan koji je. E, znate šta, one štandove isto moramo napraviti. Moramo štandove, znači štandove, farmu. Ajde napravi, čekaj. Sruštu, čekaj, sad ću ja tu. Samo mi treba. E, ali vidi, ako bi koristi, znači oak log. Tačnije oak planks. Da li je dobra onda kombinacija da ide uz kuću i iz prus? Ma što da ne? Ko je ovo napravio? Ko je ovo napravio? Vidi se da ne zna. Krsko. Čuj ga, Krsko, malo ovo produži, proširi za još jedan blok sa strane. Dobro, još gore napravi jedan, znači, bravo. Znači, ajde još gore. I gore. Ali trebalo je još sa strana, jedan blok. Kako misliš, ja mislim da nije. Ja mislim da jes, brate, da je to kao bilo širije malo. Sad ćemo da vidimo, znači, samo sekunda, izra, ljudi moji. E, tu, pa, stani je, jel ovako bilo? Sad ne znam, eto radim, gore. Eto, ne znam se. Ajde, žuto, bijelo, dobro. Jao, pojma ti ne. Pa ide opet žuto. Bolji onaj moj stand, zboga mi tamo krepe. O, brate, vidiš, ne valja nešto, nešto mi ovdje fali, brat. Treba ovo sa strani da bude malo širi. Krško je preucko napravio, Impe. O, nisam ja napravio ništa, Impe. Ovo si ti napravio, jel, Impe? Pa ćelave globus vozi autobus pa me na meni da bacuje. O, majmo, nemojte me udarati. Stani, jel ovo nešto na moj račun bilo, jel, Kojino? Ne znam, ja ti tu nešto radiš. E, ajde ja ću krenem kuću da gradim, a vas... Sam polako, mi dok štalcu, čuj štalcu, dok štan napravimo, godina nam treba. Ništa, Impe, ništa se ne skira, evo ovako ćemo, brate. Dobro je ovo, ne ima fulanja ovdje. A dedmu, koja da mora nešto biti fantastično. To je to, znači samo ovu, gdje ogradu ovu jednu postavim, fali još jedna ograda.
Ovako misliš? Aha, to je to, ništa više, ne fali bomba. Malo ekstra, dobar tandić, ljudi, dobar tandić. Šta je to? Da, brat, kuću jednu, a? Koliko sam se mi oko štanda zezali, znači za kuću će nam 3 epizode. Pa neće, vjerujem da neće, znači pa sad ovo, brate, ja već idem, znači idem ovako, ljudi moji, znači bukvalno da idem na sličan fazon kao što je ova tu kuća od ovog seljaka što smo Impe i ja pravili za njeg. Znači idemo, prozori će da budu ovako. Kako vama ide, braću? Pa evo, nikom ne ide, mi nisi ni krenuli, ja sam barem stubove započeo. Evo, ja završio. Ovdje ćemo ovo, šta si ti završio? Ma, ovaj, mm-hmm. Osnovu, ne. Dobro. A ti jesi neki profesionalac, ja bregu, a? Jesi, ja bregu. Hvala, hvala. Trudim se. Znači, ovako, ljudi moji, idemo sa stubićima, lagano. Treba nam, joj ljudi, nemamo ni stakla, braću. Halo, pa mi najvažniji materijal nismo prepijeli. Ja, vidiš ti. To ne valja, znači, nikako ne valja. Ja se nadam samo da će ova kuća na nešto da liči iskreno. Znači, a hoće, a šta, koje pravi liči će, vjerujte me. Pa, valjda će, tako, valjda će da liči, znači o tom potom. Čekaj, ovo trebalo svakako za još po jedan blok gore u zrak. Ovdje ovako hop, napravo, ajde gore, odlično. Dobar. Gdje nam staklo? Nek odi po pijesak. Kako? Hoćete da ja odem po pijesak? Ajde, možda imamo pijesak, ljudi, u kući ne ide. Ne znam, vidi brate. Piramidija, mislim sigurno. Idi krsko ti znaš. Ajde, eto me, znam adres. Znači ovako, ljudi moji, lagano. Impe! Treba pijesak ili staklo? Molim, šta je? Evo, brate, ja gradim ovo. Evo, ja gradim ovo. Super, vidi, ja gradim, nemoj se... G tvoje. O, pa to je to, dobar fazončić, odličan. Ja šta nego. Idemo, ljudi moji, ovako, superiška. Joj, Krsko, jesi napravio ovdje ovu platformu, gledaj rupe, čeče. Pa ovo nema nigdje, ljudi moji. Ma ništa, brate, ništa, zaboravim. Nikad nije znao. Ti si talentovan, brate, znači, ne daj ti Bože nikom kako je talentovan. Pa što si kopao dole, konj? Pa majmune, moram, pa jesi ti međe toliki životat, moram pod zamijen. Evo ti, stakle iz piramide što sam uzo. Jel, pa da ostav... Aha, dobro, ajde, može, hvala, lijepo. Ne smiješ ništa prigovarat, sve u redu. Impe, kako tebi ide? Halo? Ovo, vidi, napredu, ja sam najviše napravio od svih vas. Kako si ti najviše napravio, brate? Šta, pa, kako ti znaš? Pa šta ti imaš, pretpostavljava? Bolan, ti kad šta pretpostavljava, ne pričao, razumiješ, gluposti. Čuje, da vidiš kod mene kuće, ljudi, noć pada, ba trebalo bi otići prespavati, halo? Pa, realno bi trebalo prespavati, ne znam šta vi čeka. Ljudi, moj, odo ja do piramidi. U stvari, ja ću ovdje kod Onyxa, vrate, prespavati u kući i to je to. Braćo moja, kao što vidite, radovi uveliko napreduju, znači nema zezanja. O, Impe, dobrać, kod tebe kuća tada bude izgleda. Jel, ma oće 100%, bala. Ma svaka tebi čast, Krsko! Jo, Impe, ovaj Krsko, ne znam šta bi te rekao. Šta, brate? A burazer je tek stubove napravio. Pa ja ne znam šta ti očekuje. Polako, ali sigurno. Znači, ja. Laganica. Dobro, ako je tako... Ja uvijek je bio profesionalac. Jest, čekaj, uvijek, stvarno. Kako kod vas je sve? Stvarno je uvijek bio profesionalac, men fali blokova već, znači lagano. Jo, ljudi moji, ja imam još malo, mislim, nemamo još malo više ispuno šlogova. Još on je ovdje kod tebe, ne daj Boža, sam malo viši. Ništa, znači, ne skiraj, brate, znači, ova kuća je na fazonu ovi vamo kuće što smo pravili za ovog seljaka. Dobro. Samo malo manja, malo manja, a možda ista. Ja. Impe, da kažeš, jel dobra? O, ajmo, ova gore, ista ljudi. Kola tvoja tamo na ostrovu. Nije ista. Pa nije ista, ali slična. Nije ista, ali to je to. Nije ista, ali to je to. Uopšte nije ista kuća, gledaj, molim te. Neko, samo ti to gradi. Ljudi, ja ne znam na šta će ovo da ispadne. Ja se nadam da će barem na nešto da zalči. Pa biće dobro, vjerujem ja. Pa vjerujem ja. Šta smo mi ljudi sve napravili? Pa jesmo, stvarno jesmo ljudi. Što se tiče građenja i tih zezancija, malo ono, uznapredovali smo dosta nego ja tipa prije par godina. Okej, ovo ovako. I idemo, znači, ovo da poravnamo sve. Ljudi, što se tiče moje kuće, približavam se kraju, ne znam šta vam rekao, da li će ovo da valja ili neće, o tom potom, znači Bože moj, šta da se radi. Ali ljudi, ima samo jedan problem, vas dvojica, morat ćemo nešto da uradimo. Koji kakav problem? Znači moramo skloniti ovaj štan na početku, ne valja što smo ga ovako blizu napravili, ljudi moji. Nije, ne valja što smo mi štan blizu napravili, ne valja što ti kuću odmah pored štanda napravili. To ne valja, među da jedan. Vi ste pravili kuću i štan, pa vi to sklanjate, pomerajte. Halo, pa ne. Čuj sad ovo. Pa i ti ispravio, Krskova. Dobro, ja sam malo učestvovao isto. Pa nemoj nas. Impe, dođi majke ti vidi gdje on kuću napravi. Znači napravio, izađeš iz kuće na štan da odmah skačeš. Pa što je to, brate, odmah na posao, razumiješ? Odmah na posao ideš, brate. To je to, braćo. Ja sam skoro napravio ovu kuću. Ti skoro napravio, jel? Stane, evo ja još pravim. Ja još pravim da vidimo odavde. Ja sam pri kraju moje. Pa dobro, nije, ne izgleda loše. Impe, bukvalno na isti fazone koji i ova manje više. Ja, ali opet drugačija, jel' da ono? Pa eto, sad ćemo da vidimo. Znaš šta možda mogu? Joj, ljudi, opet noć pala.
Znači mogu bi... Krska, šta ste u ti krsku štalu? Dobra. Gledaj, kockarska, gledaj ovo, ima on... Impe, šta ti misliš, brate, da ja napravim ovaj fazon, da budu malo drugačiji stubavi, da ih sasjećem ovako? Možeš, iskreno, možeš. Ja, problem je što je noć napolju, čovječ. Halo? Hoćete da odemo prespavati ili? Pa, ne bi bilo loše, iskreno. Uj, vidi mi kuće, jes dobra, ne imam govor, ja sam stvarno dobro kućno. Uj, kod tebe, stvarno dobra kuća, e pa da si ti o bolju ne mogu napraviti. Ljudi, slušajte, ja da prespavam ovdje u ovoj kući, a vi idite gdje hoćete, znači ništa ne interesuje. Joj, dobro jutro, braćo, evo nas, tu smo, kao što vidite i sami, ja sam se probudio, ne znam gdje su ova dva međeda, da li su ustala, halo? O, Jesone, jeste se probudili? Pa ti se spavao malo. Evo, jesmo sam ja odšao na poslu. Malo odmorio, šta radite sad? Evo, mislim da je vrijeme malo da dodam svjetlosti. A svjetlosti u kući, jel? Jeste interijere završili? Mislim, jesi ti interijer završio? Nisam, ma ja, dobro, pošteno. Pošteno, ja vidiš ti ovdje mi fali prozor šeća pa sam vidio šut, sve u redu. Znači, ja sam bukvalno pred kraj. Prozora, stakla ovo gore. Evo ja to gledam, mislim do duši čekaj da vidim da li ja imam uopšte još kod sebe. Ne imam ja više stakla, imaš ti Krško, halo? Imam ja za svoju kuću. Daj, nemoj zezda, brate moj, daj, molim te malo vam. Ostavio sam u čestu malo tamo. U čestu, sad ćemo da vidimo šta si ostavio. Uhuhuh, ima ovdje stek čitav, evo ti uzmi pola. Uzeo sam ja pola steka, ti uzmi pola. Meni su ostali još prozori i vrata da postavim i to je to što se same kuće tiče. Znači malo je opet kuća ljudi drugačija od oni i sad ću da srušim ovaj štandić, znači njeg ćemo da premjestimo negdje drugo, to definitivno, jer ne ide ovdje da bude štand odmah pred samom kuću, znači stvarno nije u redu, ne izgleda onako lijepo što bi se reklo. Okej, jesel Dodo? Aha. De vidi, kakva je kod mene kuća, šta misliš? Bukvalo na onaj fazon, ali malo drugačija. Sviđam se drugačija. Trebaju mi makas, evo ima makas. Iskreno možda. A šta? Možda bi promijenio unutrašnje blokove. Unutrašnje blokove? Kako misliš unutrašnje blokove? Ja, možda da umjesto ovog ide ovog, možda. Da probaj. Ovdje, jel? Ja. Nemam ovog loga, aha imam. Stani ovog, thanks. A? Pa ne znam, brat, nemam pojma. Vidi, a šta kažeš ovo da ide? Koji? Gle, a? Mislim da bi čak bio zanimljiv fazon. Gle. Ja moglo bi možda i tako. Šta misliš? Pa slušaj, vidi, svakako će... Ajde, donji dio, nek ide ovako, ej. Donji dio, nek ide ovako. Ajde, probaj. Napravi ti to onda, ali ja bi, znaš šta bi ja bi svakako to možda, pošto će biti još kuća, neće ubiti sam jedna kuća i to je to. Ja. Znači, može bukvalno biti jedna ovakva kakvu sam sad napravio, a druga da bude malo drugačija, samo sekunda. Da uzmem ovako, ljudi moji, malo stepenica, u stvari ne trebaju mi stepenice. Boga mi lijepo ovo izgleda, mogu ti reći. Koji? Profesionalci smo iskreni. Vidi ovo klipe tako da je u kreativu, koliko mu brzo sekira se. Brate, znači stvarno sekira je bolesna koča. Broj, a nije loše ovo. Vidi ovo, životat, ja ljudi nemam više gdje sa stvarima, braću. Znači, ima li ko vrata? Halo, ili moram praviti? Moram praviti. Ja rušim slebove. Ajmo ovako, hop, evo ima vrata, sad treba li kome vrata? Mislim, treba je li? Imam ja vrata, trebao se od mene uzeti. Dobro, kasno je sad ja kad sam pitao. Upao sam negdje, vidio ovo. Pa Jesse, pa to Krško napravio dole rupu. Ti meni uništi po kuće, buras. Po kuće i ovaj meni uništi. Dodaj to gdje sam uništio. Pa šta bila da dodam, znaš šta sve moram dodati, ali normalno će. A o, ljudi moji. Kako će ovo dobro da izgleda, ljudi. Mijenjaj i ovi gore stubove imp. Sve mijenjaj, znači gdje god vidiš ovog planks, mijenjaj. Bija, ali nemam ovaj više, a imam. Kako ba ne imaš, mora biti. Logova imam. Krško, ovo vidi, koja krska kuće, ljudi moji. Pa bukvalno Krško ista ona kuća kad smo snimali ono ko za 10 minuta napravim bolju kuću. Ma šta ista, nemoj lupak. Pa jesu, posto isto, znaš šta mi nije jasno. Kako samo je uspio napraviti za 10 minuta, ovdje ne može za 20 i 10, razumije. Znači ovdje mu treba ljudi... Pa dobro, ali imamo i ovdje neki materijala već pripremljenih i to, razumiješ. Znači to je to, lagano, Impe ovdje zaboravio blok, nemoj ovo zaboravljati, molim te. Ja sam zaboravio. Evo ovamo. Iznad vrata, pa nemam ja uopšte tog čuda. U stvari imam, izvin. U, nemam. Impe, nemam uopšte ti blokova, brate. Ima li čestvište? Mislim da nemaš. Pa eto onda, šta hoćeš od meni? Ja se mučim, mogu lagano, evo ovako vidi, znači dođem, bam. Pa eto, to ti je to. A mi, ajde da vidimo kakva je ova Impetova kuća ovamo. Znači, stvarno je dobra kuća, Impe, nema šta, brate. Baš me drago da se svi. Ljudi, znači, zašta video mi smo napravili tri kuće od prilike.
Dobro, ovdje malo... Pa, dobro, što hoćeš? Dobro, vidi, ja bi ovdje... Pa, dobro je, nije loše. Znači, samo u tvojoj kući Impe ja bi ovaj, malo ovaj plafon drugačije uradio. To je to. Pa što bi drugačije? Pa malo, čisto reda radi. Pa kako? Pa nešto mi polu. Pola mi ovdje bloka, razumiješ? A to misliš, ja, pa dobro, može se to dići, nije to problem nikad. A može, ili da se podigne, ili da se stavi drugi ispod slebovi, to je to. Uglavnom, kuća ljudi moji izgleda ovako i stvarno je dobra. Znači, opet ima razlike. Evo što ne, ja sam tebe završio skoro. Next, evo ja uzmam ove stvari ovdje. Znači, odlično je. I to je to, braćo, to je to, ovdje nema prozora, ali namjerno nema. Možemo kasnije i neku farmicu da postavimo i tako dalje i tako bolje. Zato ga, gotovo, ali, ne znam, je li ti bolje ovako, a? Pa eto, dobro je, ja, gore se zaboravio međede, eto vidiš. Nemoj ba preskaka čovječe, nemoj četiri bloka ostala ti tu preskačiš. I čekaj da se ja popnim gore. Stan moram si ja popiti gore da, da malo oko krova se više potrudim. Znači da napravim ovaj dio. Eto ga sad je gotovo. Dobra je kuća. Dobra, dobra kuća. Dobra kad sam je ja sredio, gledaj. Čuj ovo sad, pa zato je on i uzeo komek sam nešto da odradi pa znaš da može reći. Sam još završio, stani. E, ovdje će ljudi isto da idu merdevne. Dobro. Vidi, ovdje opet nije postavio blok. Impe! Iznad vrata mi ulazni postav. Čekaj. Joj, čekaj, šta mi ura... Uda... E, sad definitivno mislim da je kraj. Ovdje je ostalo još jedan blok. Yeah. Šta je? Šta je bilo? Šta je bilo sad? Šta je ovaj uradio? Koji? Majmun. Pa vidimo krova. Moj majmun. Joj, krško, krova? Brate. Šta je ovo, vidi, do... Jo, brate, ovo nisam skonto. Šta je ovo? Šta nisi skonto? Pa čovjek čamac napravio, brod napravio, splav. Šta je ovo, krško? Vidi ovo, Impe. Vidi ovo, Impe, dođi vam, dođi vam, dođi vam. Vidi ovo, života. Ljudi, ovu kuću što sad vidite, ona će da bude, znači, srušena. Sređena. Sređena, u stvari. Tako da... Srušena, alo? Ne, ne, Buraz, nima s tem šta reći. Uglavnom, braćo, ovdje meni fali jedan prozor gore, znači dodat ćemo i prozor. A dobro je, vaj, dobro smo mi. Dobro je, u suštini. Ovdje je selo top topova. Tako je, ništa ljudi, to je to što tiče ovog videa, ja stanam da se vi uživali. Ako jeste, like, share, subscribe, posjetite Impetov kanal i Krsko, ajzro, boj.